Dobrodošli na našu letelicu, gospodine Pilgrim. Da li imate nekih pitanja? I zašto baš ja? To je tipično pitanje koje postavljaju zemljani. Zašto baš vi? Zašto ja, ako baš hoćete? Zašto bilo ko? Zbog toga što ovaj trenutak jednostavno jeste. Jeste li ikad videli bubice uhvaćene u Čilibaru, gospodine Pilgrim? Jesam. Video sam jedno. E pa tu smo mi. Uhvaćeni smo u Čilibaru ovoga trenutka. Ne postoji zašto. Sada se pripremite da uzletimo. Desete noći brava na Bilijevom vagonu je otključana. Bilije visi u uglu samo razapet kao najmodernija verzija Isusa Hrista. Voz je stao i počeo da izbacuje svoj neveseli sadržaj koji se vukao po smrznutoj švapskoj zemlji kao neka gusta i smrdljiva tečnost. Pretposlednji iz voza je izašao Bili. Poslednji je bio Viri. On više nije bio tečnost. On je bio kamen. Šta da se radi? Gde si? Zarobljeni u drugom komadu Čilibare, gospodine Pilgrim. Mi smo ovde gde u ovom trenutku moramo da budemo. 300 miliona milja udaljeni od zemlje, ubačeni u vremensku krivulju koja će nas odvesti na Trafalmador u roku od nekoliko sati umjesto nekoliko vekova. A imate li knjigu nekog zemaljskog pisca koju bih mogao da čitam dok putujem? Mi posjedujemo milione zemaljskih knjiga na mikročipovima, ali nažalost nemamo načina da ih projektujemo u vašoj kabini. A imate li knjigu nekog trafalmadorijanskog pisca? Na Trafalmadoru već odavno nema knjiga. Postoji međutim nešto što zovemo hiperelektrično statično dinamično pozorište. To je u neku ruku i knjiga, i bioskop, i pozorište, i elektrovizija. A glumci smo sami mi koji smo i publika. Mi Tralfovi gledamo takvo pozorište koje se događa u jednom trenutku. Ne postoji nikakva povezanost između događaja, osim što ih autor izabira pažljivo.
tako da kada su viđeni odjednom izazivaju sliku života koja je lepa, iznenađujuća i duboka. Ne postoji početak, sredina i kraj. Nema zapleta, poruke, sižeja, radnje. Ono što mi volimo u ovom pozorištu je dubina mnogih veličanstvenih životnih trenutaka sklopljenih u jedan dah. Engleski zarobljenici pevali su pesmu dobrodošlice svojoj američkoj braći. Zvali su ih Jenki. Jenkije su dočekali sa stolovima za banket puni hranom. Na svakom su mestu ostavili po jedan komplet za brijanje, 10 cigareta, sapun, nalik, pero i sveću. Samo su sapun i sveće bili nemačke proizvodnje. Bili su napravljeni od loja ubijenih Jevreja, Roma, komunista, homoseksualaca i ostalih neprijatelja države. Šta da se radi? Šta se to s tobom zbilo, prijatelju? Jeste stvarno Amerikanac? Da. Koji se čini? Redo. Šta se dogodilo sa čizmama? Ne znam. To nije kaput, to je neki pazan. Gde si našao takav kaput? Oni su mi ga da... Da li ste ga Jerry? Da li ste ga Nemci? Au, Jenki, Jenki! Pa to nije kaput, to je uvreda. Nisi smeo da dozvoliš da te Jerry ponižavaju, razumeš? Ja, Billy Pilgrim, umro sam i umreću, i uvek sam umro i uvek ću umreti. 13. februara 1976. Na dan svoje smrti obratit ću se velikom broju publike na temu letećih tanjira i prave prirode vremena. Pre mnogo godina jedan čovek je obećao da će me ubiti. Danas će ispuniti svoje obećanje. Ako zbog toga negodujete, onda niste razumeli ništa od svega onoga o čemu sam vam govorio. Zbogom. Doviđenja. Zdravo. Dobar dan. Laku noć. Dobro jutro. Prijatno. Vreme je da ja sada malo umrem i da onda opet živim. Sljedećeg trenutka Billy je mrtav. Šta da se radi? Smrt je ljubičasta svetlost i šum. Nema nikog drugog. Ni Billy Pilgrim nije tamo. Neće nikada dogoditi. Vidjet ćemo da se neće nikada dogoditi. Ali ja znam. Bio sam tamo.